Naš je posao da pokrenemo Beograd. Naš je posao da ljudi dobiju mnogo više radnih mesta, da napravimo investicioni ambijent kakav svi oni koji hoće da ulažu i iz zemlje i iz inostranstva mogu samo da požele. Mi ćemo osnovati ono što se naziva Kancelarija za brzi odgovor i svima vama koji možda niste čuli šta to znači, pokušat ću da kažem, iako znam sa koliko muka i problema ćemo se suočiti kada krenemo u realizaciju tog posla. Naime, danas, šta god hoćete da uradite, kako god hoćete nešto da napravite, čekat ćete, kako se ovde kaže, najmanje 269 dana u Beogradu da biste dozvolu dobili za bilo šta. Mi to hoćemo da promenimo. Hoćemo da ljudi dobijaju dozvole za 30 do 60 dana da mogu da rade i grade. Napravit ćemo kancelariju u koju će morati da dostavljaju sve podatke iz svakog sekretarijata, i za urbanizam, i Direkcije za građevinsko zemljište, i svakog drugog mesta, iz ministarstva na republičkom nivou, iz svakog mesta, da moramo i da možemo da izdamo dozvolu svakome ko hoće da uloži novac, da investira u Beograd, pa da imamo kranova, da imamo radnika na tim gradilištima, a da to ne budu gradilišta samo političara, da ne možete da izbrojite ta gradilišta u Beogradu. Tada ćemo znati da je Beograd krenuo napred, ali ćemo znati, i ako neko počne da ucenjuje, znaćemo da je taj kriminalac i da taj traži proviziju, da traži da bude korumpiran. Taj će istog sekunda biti sklonjen.